U režimu Slobodne zone Pirot posluju 22 proizvodne i 50 trgovinskih firmi. Zona se prostire na 140 hektara, a na današnjem sastanku predstavnici Slobodne zone grada Pirota i Ministarstva financija dogovorili su njeno proširenje. Direktor Pirotske zone Vladimir Ilić rekao je da je proširenje Slobodne zone Pirot prioritet i da ona ulazi u novu fazu razvoja. Slobodna zona Pirot ima svoje kapacitete, pre svega koje se tiču infrastrukture i već neke stabilnosti u poslovanju sa velikim firmama, tako da i ovdje očekujem zainteresovane investitore i u skladu sa tim moramo da širimo zonu Pirota i dalje na prostoru Pirota, uključujući i neke buduće projekte koji će ovdje da izniknu, kao što je logistički centar, intermodalni terminal. U skladu sa tim i već 2021. godine, ako je krizna, da kažem, očekujemo da uđemo u prvu fazu realizacije ovog projekta koji je od državne važnosti. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić ističe da u zoni rade najveći investitori, a cilj je da investiraju još više. Mi smo predstavili naše planove razvoja vezano za proširenje zone, vezano za transportno-logistički centar, a njega nećemo moći da izgradimo bez pomoći države jer su ogromna finansijska sredstva u pitanju. Sa stanovišta aspekta i aspekta lokalne samuprave mi smo uradili urbanističku dokumentaciju, rešili imovinsko-pravne odnose i na putu smo da izdamo građevinsku dozvolu, ali treba zaista uložiti mnogo novca, negde oko 12 miliona eura. Ono što je veoma bitno je da je Pirot, iako se možda nekom čini da smo mali grad, sa aspekta logistike i uopšte transportno-logističkog posla prepoznati na nivou Srbije i imamo neke obećanja iz države da će jedan od 7 transportno-logističkih terminala koji se planiraju u Srbiji biti i Pirot. Državni sekretar Ministarstva financija Danijela Vazura, koja je zadužena za sektor za carinski sistem i politiku, kao i za koordinaciju rada ministarstva sa Upravom carine, Upravom za slobodne zone, Upravom za duvan i Upravom za sprečavanje pranja novca, rekla je da je Pirotska zona postala regionalna, proširivši svoje poslovanje na opštine Dimitrograd i Babušnicu. Država pomaže privlačenje investitora, a poslovanje u režimu svih 15 zona, koliko ih je u Srbiji, je veoma povoljno za domaće i strane investitore, ističe Vazura. Republika Srbija daje jako velike podsticaje vezano za rad u slobodnim zonama, znači imate, gotovo da nemate plaćanje carinskih dažbina, imate recimo neplaćanje PDV-a na sve energente i na električnu energiju, imate takođe još neke od infrastrukturno su opremljene, znači da biste prošli ušli u režim slobodne zone, neophodna je opremljenost infrastrukturom, tako da to sve korisnicima i onima koji apliciraju da budu korisnici zona odgovara iz razloga što imaju infrastrukturnu opremljenost i iz razloga što postoje ti podsticaji države. Takođe recimo u Pirotu postoji lokalni podsticaj koji se daju korisnicima zona koji su takođe jako bitni. Na današnjem sastanku predstavljen je plan rada i razvoja slobodne zone Pirot. Delegacija je obišla i nekoliko kompanija koje posluju u slobodnoj zoni Pirot, kompaniju Tiga Rade, D-Kompani, Stojanović i Emi Roljo.